Zoran Šolaja, Kadilak iz Zezanja, kratka priča. Kako mi je žao što nisam upoznao Elvisa, to vam ne mogu opisati. Pokazao je zašto ga i danas zovu kraljem. Pevanje je okej skroz, onaj ples sa kukovima, top. A što je prijateljima poklanjao Kadilake, to je vrh. Jel, ko danas, kome, šta poklanja, a kamoli Kadilak, baš je bio kralj.